Pomaže Bog, Saša i Miroljube. Nemam pitanja, ali imam jedno iskustvo koje bih voleo da podelim sa vama. Počeo sam da se dopisujem sa jednom devojkom preko Instagrama. Čuo sam od ostale da je ta cura baš na svom mestu. Dopisivao sam se sa njom danju i noću i tako jedno 5 dana. Počeo sam baš da se vezujem za nju. I ako je to bilo samo dopisivanje. Jednu noć me je pozdravila i poželjela laku noć i nikad mi se više nije javila. Opa, bolovao sam zbog toga jedno nedelju dana. Duša mi je bila u komadima. Zato želim da preporučim svim mladim momcima da se manu cura i da se bave pametnim stvarima i da se mole Bogu i zahvaljujem se mnogo Miroljubu što mi otvorio oči, nikad više ovako. Dobro si prošao, prijatelju, nisi platio skupu školarinu. Kako nije? Tugovo nedelju da. Tugovo sam, zamisli da se spanđao s njom, razumeš, ja znam ljudi su me kontaktirali, tako se dopisuje s nekom učenicom i onda uđu u vezu i onda oni se druže ovako jedno mesec dana, razumeš? Druže se? Druže se, znači, dolaze jedan kod drugoga, tako, da proučavaju Sveto pismo, tako, da se zajednički mole. Znači, ne da se uspaljuju i ne znam da imaju seksualne odnose, ne. Znači, da gledaju moje emisije zajedno, tako, odvojeno fizički. I ovo se tako, ima njih puno koji su mi se tako javili i posle ona, ta mučenica, ga ostavi, samo ovako ostavi, nađe drugog i onda mu preko Facebooka šalje slike sa tim nekim drugim buzdovanom, koga našao nekog drugu žrtvu, razumeš? I šalje mu sliku i on poludi, razumeš, hoće da izvrši samoutepstvo. Da se kikiriki, što kaže moj prijatelj, harikiri da izvrši, da se utepa. Tako da, prijatelju, super si prošao. A to su opasne stvari. Šta je, ti se dopisuješ, bre? Te što se dopisuju sa muškarcima, to su buzdovanke prvog reda, brate. To su demoni, to nisu devojke. To su demoni, prijatelj. Znači, super je prošao. Se ona dopisuje. Dobro, idemo dalje. Tako da, dobro, super si prošao, prijatelju.